Milijana i Milojko nisu zaboravili na svoje cimere iz 7. sezone Parova, te su tako pozvali i Aleksandru Marjanović. Ona je sva srećna to podelila na svom Instagram storiju i pokazala koliko se raduje predstojećem slavlju. Svi jedva čekaju trenutak kada će kontroverzni par stati na ludi kamen. Inače, nedavno se pojavila vest da Milojko ima problema oko organizovanja svadbe, jer kako tvrde komšije, on je potrošio sve pare koje su zaradili u realitiju. Milojko je potpuno van sebe, ne možemo da ga smirimo. Sve što je imao uložio je u sređivanje kuće i svadbu. Pored toga, želeo je da pokloni i auto koji je Milijana poželela pre ulaska u parove. Međutim, Milijana mu je napravila ogroman problem. Još nije odabrala venčanicu, a svadba se bliži i on ne zna više šta da radi, ispričao je njihov komšija. Kako će njihova svadba da izgleda i da li će Milijana zaista na kraju da izgovori sudbonosno da, ostaje da vidimo.